sad kao prilazi Srđan Timarav ispred Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu, a ispod ide muzika iz Montevidea, na primer. Au, Srđane, draga. U vreme korone ćemo se rukovati, ali na distanci, jel da? Ovako, kao Tito i ja. Za čoveka koji je debitovao u pozorištu u vreme stare Jugoslavije, to je okej da se asocira na Tita na samom početku. Da. Može, pa da, ovo je bilo sve želo. Sad gledam, ova zgrada iz 81. ja sam već igrao tu 86. Znači, bilo je friško, još je mirisalo na zidare. Tako da, da, ovo je mesto gde sam poželeo da se prvo sretnemo. Prvo želim da ti kažem jednu drugu stvar, pre nego što pređemo i uđemo u pozorište. A to je da si me počastila neizmjerno, jer smatram da ako si me ti zvala da mi nešto pričamo, da onda se nešto kod mene i desilo, da sam nešto značajno i uradio, ja to tako smatram. Hvala ti što istrajavaš, što si baš takva kakva si, i u ime toga ja sam ti spremio jedan poklončić na početku, a to je ti držiš ovaj svet u libeli, kao sav normalan svet. Jao, hvala ti, mera nam je najvažnija u životu. Taj balončić da ti si jedan od tih heroja koji ovo naše društvo drži u libeli. I hvala ti za to. Sreća ovih emisija je što se uvek vidi krupno gosta, ja nekako sleđa pa se neću vidjeti da sam potrvenela. Mnogo hvala na ovako divnom početku i sad ja sam zapravo spremala priču tako da kažem otkud mi u Novom Sadu kad tebe doživljavaju kao beogradskog glumca, a ti bi sad mogu da kažeš da si ti jugoslovenski glumac pošto si tad počinjao. Ali zapravo ako je nešto u tebe utkano, to je Novi Sad. Jeste, to je baza svega. Ja jesam rođen u Beogradu, moja majka je Beograđanka, ali ja sam ceo svoj život koji te određuje za uvek proveo u ovom gradu. Ovo je moj grad na svaki ćoškić ovde, kako bih rekao, moje mesto. Ovo je jedan vojvođanski dom, pravi novosadski je mene vaspitao, postavio, uspostavio i to je nešto, to je emotivni i svaka druga vrsta drugog magacina koji je mene u stvari odredio i koji je omogućio da ja dalje umem da biram sve druge staze kojima idem. Obojio si tim bojama o kojima pričaš iz detinjstva Novosadskog i Montevideo, pa su svi prepričavali kako je bio dobar naglasak lika koga si tumačio. Šta mi znam, je bijela uzem zbog dara, talenta i to, ma ne, uzem je zašto sam Novosađen. Uzem je, da. Pa eto, to je još jedna od stvari koja je odredila puno toga, opet potiče iz Novog Sada. Moj otac je Novosađanin, cela porodica iz Novog Sada, uvek sam žalio što nemam, uvek su svi imali nekog negde okolo tu na selu da imaju svoje životinje, traktore, to ja nikad, ja sam imao samo Novi Sad. I to taj akcenat u Montevideo ili naglasak, to je baš Novi Sad, tako se priča o Novom Sadu. I znam to jer mi je otac odavde i tu sam odrastao i onda je eto, i Novi Sad mi je opet otvorio tu priliku da imam Montevideo, a to je najveća avantura i najveće snimanje i druženje i uopšte jedan stvarno spektakl koji se doživi redko. Pričat ćemo i o Montevideo, predlažem nastavak unutra, ali da ti na Novosadskom najaviš da ćemo sad ući u SNP? E sad vidite ovako. Ovde, što isto Tanja ne zna, slučajno se poklopiti, ja smo se dogovarali za koji će dan da bude, ti si rekla sreda. Ajde sreda. Tako je. I onda juče razmišljam, 16. septembra 1986. godine, današnji dan je bila premijera Svetog Georgija u Srpskom narodnom pozorištu. To se tako desilo i to je istina i sad izvolite, lepo, moliću, lepo, ne morate se izuvati, vezani su kučići, samo vi napred u pozorište, na moje mesto. To sam htela. Ja život bez ovog mesta gotovo da i ne pamtim. Jer sam ja ovde počeo da probam prvi put kada sam imao nepunih 10 godina. I to je ta, ne 800, ali 986. godina. Egon Savin je režirao tada friški komad Duška Kovačevića, Sveti Georgije ubi važdahu, koji inače smatram da je verovatno jedan od možda i najveći komad ikad napisan na našem jeziku. I ja sam imao tu sreću, ja sam slučajno i srećno izabrano dete koje je bilo, oni su tražili klinca 3 meseca za tu ulogu i nešto su bili neke audicije i tako dalje. Ja sam slučajno, pošto sam baš ovde, sve se dešava, sve, inače moj život, neki pupak mog života je negde u ovom kvartu. I tu je bila i muzička škola u kojoj sam išao, i Sidor Bajić, i za Ćoška, i tu me čekala mama, ja sam tu naišao. I srećno sam izabran, sam bio živahno dete i oni kao ajde da ga probamo i ajde, i od tog trenutka ajde.
je sve počelo. Da probamo, i ja više nisam želeo da izađem iz pozorišta. Ja mogu već da zamislim nekog dečaka koji vitla ovuda između proba. Ovo su ti hodnici, bio neki automat za kakao. Ja sam stalno, sam puno Josif Tatić, to samo su mi davali žetone da ja odem, da uzimam, da nalivali su me tim kakaom, valjda da budem, da izdržim te probe koje su bile. A sam uvek imao, to je bilo nevjerojatno, ja sam imao nevjerojatno strpljenje kao desetogodišnjak da sedim na tim probama, to je mukotrpan posao. Ponavljanje i sve ostalo. Dani, noći i ja sam tu jurca. Ovo je moje, pitala si me gde je moj ćošak, gde sam s drugarima ćoškario i tako da. Ima toga puno, ali ono što, na što prvo pomislim u životu je Srpsko narodno pozorište. Moji ćoškovi, moji budžaci, moji hodnici, mirisi, iza scene. Ja sam sa 7-8 godina, pre nego što sam uopšte igrao, su znali ovde dekorateri, pošto je majka dovodila u pozorište, redovno. Ja sam sve gledao, i balet, i operu, sve što se dešavalo u scenskoj kutiji i u portalu, meni je bilo magično. I onda su me, pošto sam sve ispratio, onda me dekorateri odvedu tu u ovaj iza scene i pokažu mi dekor, ja kažem Labudovo jezero, pokažu mi ovaj Hajdu Park kabare, pokažu mi ovaj, ne znam, Svetislav i Mileva. Ja sam znao dekore, ja sam znao, to je bilo moje neko igralište i moram ti reći da to što smo danas ovde je za mene baš onako, imam neko uzbuđenje, tremo i neku čast. Ima jedna stvar koju želim da ti pokažem. Premijera je bila ovde i ja sam imao, sećam se, neverovatnu tremu. Klinac, kostim, sve sad kreće, ceo taj, da ti ne čuješ više kako treba. I onda je trema bila tolika da je meni počela, odjedan put, da valjda od tog pritiska nečega, meni je počela krvari nos, krv iz nosa je počela da mi ide. Bukvalno 10 minuta pred početak, a ja imam prvu scenu, malte ne u predstavi. I ja sam se uspaničio i sve to, i tamo je bila devojka od nekog statiste. I vidi to i kaže, evo ti maramica. I da mi maramicu. I ja zaustavim to krvarenje i stavim tu maramicu u džep od mog kostima, jer sam trebao da izađem na scenu. I ta maramica je ostala, dugo se igrala ta predstava u mom kostimu. Ja sam je, kad se ta predstava skidala, uzeo sa sobom i ja sam je sinoć našao. I ja hoću da ti je pokažem, jer je to baš na ovom mestu. Ovo je kanapčić koji je držao moj kostim. A ovo je ta maramica, viš, devojačka, pošto je bila devojka neka od statiste. I evo, to je maramica i tu čak mislim da sad da li je lepo, ali evo... to je, evo, i sad je ta Da, i to sam ja uzeo i to me nekako seća neka, mislim, materijalne stvari nisu toliko bitne, sem ako u tebi ne probude nešto lepo pri sećanju, a to je da doživiš, to je ta tako je počelo. Sad o Egonu Savinu u nekim intervjuima govoriš kao o svom pozorišnom tati. Pa da. A ti kao tata jednog Lazara, kad bi on danas ti saopštio da bi glumio u nekoj pozorišnoj predstavi, jel bi rekao, nemoj stine, to je hleb sa 7 kora? Ne. Ne, samo je ključna stvar je za to da je on za to. Sad to čovek ne zna na početku. Mislim da je jedna od najvažnijih stvari koja može da te zadesi u životu je da za ono za šta imaš dar ili za šta si namenjen i što ti dobro ide od ruke, da se baš u toj profesiji, odnosno u tom svetu nađeš. Ima i onih koji, nažalost, pokušaju to da se guraju svoje želje, a nisu za to. Ja mu samo, mom sinu, ako me za to pita, želim tu sreću da se pronađe. Da li će on biti genijalni automehaničar ili šta, ali to treba da bude, to bi mogla bude njegova pasija, jer se u glumu se beži. Prolaziš kroz nečiji život ovako kao kroz novinske tekstove, kako ja prolazim za pripremu za emisiju, ti zapravo vidiš kako jedan čovek umesto da gura tu priču, ja sam glumac, dobio sam, ne znam, Sterinu, igram tu i tu, zapravo samo pričaš o tome kako si fenomenalan tata. Ozbiljno? Da, kao to je opšti utisak iz svih tih novina, kao da je tebi zapravo tvoj najvažniji i najveći orden u životu to što si roditelj. Pa upravo je taj tip što to priča, izgleda za novine. Pa da, jeste, meni su govorili,
da se sve promeni kad dete dođe na svet i ja sam stvarno mislio šta se promeni, padne nebo, šta se to pa tako promeni. Da, promeni se, promeniš se, padneš na daleko drugo mesto. Ja nekako stvarno isto mislim da sam imao tu super sreću da je on baš takav kakav je i ja sam neki ono, kako bih rekao, ne znam, nijak, ne mogu, to vam je teško da pričam, ali kakav sam ja otac, to će moj sin da mi kaže kakav sam bio otac ili kakav sam otac, ali da ga onako obožavam sa puno razloga, to je jasno. Ići ćemo sad na jedno sentimentalno putovanje koje vodi po tim ćoškićima gde si ćoškario s drugarima u vremenu kad nisi bio u pozorištu, malo do akademije, do crkve gde ti je kršten sin, ali predlažem da prvo zavirimo ovde mala scena, da vidimo ko radi i šta radi na maloj sceni, a onda put kroz Novi Sad. Biće ovo ono sentimentalni dan sa pričom o tome kako stvori život lep. Ovo su trenuci gde si? Deca. O, probado! Dokle ste stigli? Do masakra. Ustanovili smo šta ćemo sve da menjamo. Sad samo menjamo do sterilnog, a onda imamo mesec dana da napravimo. Idemo dalje. Kokane, ćao, hvala. Ćao, prijatno. Ovde je scena gde sam ja imao svoju prvu ikada premijeru u životu. Tada se zvala Mala scena, ona nije nikako mala, ona je kao Aerodrom velika, ali su je zvali Mala scena, pošto postoji još veća, koja je operska i baletska ovde u SNP-u. Ona se zove Pera Dobrinović, po velikom glumcu, i ovo su daske, što kažu, život znače meni bukvalno, jer sam se ovde, to mi je bio prvi izlazak, prve replike, prva svetla, prva publika, prvi susret sa magijom. I to je bilo 1986. godine. Ti si dakle bio glumac još uvek u SFRJ? Ja sam bio glumac u SFRJ, tako je. Pošto sam mnogo razmišljao o ovom danu i pronašao sam još jednu stvar koju sam teo namerno da donesem ovde. Kako si rekla, sam sentimentalan. Da. Pogledajte što sam ja pronašao. Prvi tekst. Pa, da li je moguće? To je taj tekst kad smo mi radili 86. Viš kako on izgleda. I to je dete pisalo, vidiš, kad su probe, Srđan, onda sam, evo, Vane Siročito mi Jegon kad mi je dao da pročitam, onda mi je napisao šta ja treba da čitam, da ne pročitam nešto pogrešno. Onda sam imao ovde, sećam se, moj, 12. početak mog teksta, da se ne pogubim, a ovo je, evo ti, prva replika koju sam izgovarao ikad u životu. Je listina Aleksa da Beč, Paris, Solun i London noću svetle ko po danu. Sve se nekako dešava u ovom kvartu. Tu je SNP, ovde je muzička škola i sad polako, a još Štrafta je vezana za to, ovo je ulica Njegoševa u Novom Sadu. I tu sam i išao i u gimnaziju. Bukvalno preko puta ove muzičke škole sam išao u gimnaziju Svetozar Marković, koju se upravo sada približio. To se tako namestilo, ne znam. A kakvi si džak bio i to? Red, rad, disciplina? Ne! Ja sam u osnovnoj školi bio baš dobar, onako, odlikaš i sve to. A onda sam vrlo rano shvatio šta me stvarno zanima. Mislim, što kažem, gluma me ugrizla vrlo, već sa 10 godina. I onda sam ja nekako, u stvari, čekao kad će ova vrsta školovane fizike, hemije, sve to zašto zaista nisam imao ni smisla, niti aspiracija, niti što je mene jako gnjavilo. Nema ničeg lošeg u tome, ali mene je gnjavilo. Ja sam čekao kada će to da se završi, da ja mogu da se bacim na ovo. I tako sam i uradio, sam posle treće gimnazije već halapljivo okrenuo na prijemni, makar i pao na akademiju, da vidim kako to izgleda, mnogi padaju, pada se. Pa da ja probam, pa da ako mogu što pre da izađem iz ovog programa i uđem u ovaj, to mi se i desilo, srećom. Kako izgleda kada student prošeta ispred gimnazije, a njegova ekipa tek na maturi, a on student brucaš? A da, kako je to? Ja sam išao da ja sam pobegao, znači posle treće godine ja sam zbrisao. I onda su oni slavili maturu, na kojoj ja nisam bio. I ja sam otišao, obukao sako, ja sam išao da slavim s drugarima maturu i čak sam, došao sam da na prvoj godini akademije sam došao da igram ovde, mislim da smo Nušića radili ili šta, za dan škole. I ja sam im igrao na takozvanoj priredbi.
gimnazijskoj priredbi sam u svečanoj sali igrao kao već student glume. Ja sam došao da za svoju gimnaziju nešto uradim. Jel neguješ prijateljstvo iz tog vremena? Da. Moj najbolji drug u životu i moj četvorostruki kum je moj drugar iz razreda, Miloš. Sreli smo se ovde u prvoj godini gimnazije i to je... Da, to je taj moj čovjek i onda smo posle zajedno pravili razne stvari o kojima ćemo tek pričati. Čekaj, šta je to četvorostruki kum? Pa, kad sam ja poželeo da on krsti mog sina, onda on rekao ja nisam kršten. Onda sam ja krstio njega da bi on krstio mog sina. Onda se on ženio, onda me zvao za kuma, onda sam ga u manastiru venčao i venčao sam ga i administrativno ovako, tako da smo mi puta četiri. Temeljno prijateljstvo. To za čas. Da, bez obzira na te forme, mi imamo suštinsko ogromno prijateljstvo. Divno. Ajmo pred akademiju. Ajmo pred akademiju. Da je bio prijemni na Beogradskoj akademiji pre Novosadske, jer bi konkurisao u Beogradu? Da. Te godine, 1994. prijemni je bio 7 dana ranije u Novom Sadu, pa tek onda u Beogradu. Ja kako sam pobegao na taj prijemni, da moji nisu znali, ja sam prvo hteo da izađem u Novom Sadu, pomišljajući da mogu i da padnem, jel tako? I onda odmah idem dalje u Beograd da probam i tamo. A onda mi se posrećilo da odmah ovde budem primljen u uži krug i da budem primljen na klasu i onda u Beograd nisam ni išao. Nekako kad se završi fakultet, imaš nekog ko ti je bio profesor i to te znači, a zapravo je to preraslo nešto lepše. Tebi je Rade Marković bio prijatelj, eto. Jeste, mi smo... Uprkos postali... razlici u godinama... Tako što sam ti bio student. Tako je. Mi smo prvo bili dakle, profesor i student, pa onda kolege kad smo diplomirali. I Rade je negovao sa studentima koji su to želeli, to da ih prima u posete ako oni to žele da se i dalje konsultuju sa njim, potpuno privatno. Ja sam to osetio kao svoju dragocenu šansu da s tim čovekom nastavim da razgovaram, da ga i dalje pitam. Ja sam bio vrlo rano, sam ušao, već na prvoj godini sam ja ušao u velike, kako se to kažu, u velike predstave, u mnogo rada i tako dalje. I onda on mi je držao moj kompas, on je bio moj svetionik, on je bio moje neko referentno telo i moj večiti konsultant i neko s kim ja razmenjujem. On nikad nije delio savete, ali smo razmenjivali razmišljanja i ja sam iz te neke jedne, dve posete to preraslo u tim našim razgovorima u to da sam imao čast da on mene zove na porodična slavlja, rođendane slave i poslednji put kad smo se videli, to je bio 18. rođendan njegove ćerke u januaru te godine. Rade, to je bila privilegija koja ti odredi mnogo toga u životu. Ja s njim i dalje imam ozbiljne konsultacije. Neki zaboravljam, neki ne zaboravljam. Kada sam ja studirao, to je bilo ovde. Evo, ulaz u akademiju je bio... S ovog mesta smo mi išli i na proteste i sva... Evo, tu je bio ulaz negde u akademiju. To sad više ne postoji, postoji samo neki grafit. I čuveni portir Gavrilo, koji je bio legenda akademije i... Tu su bili protesti i sva šta smo mi odatle radili. Bilo je zanimljivo vreme, bilo je naše vreme. Svako ima svoju mladost. Svi kaže, jo, 90. su bile grozne. Jesu, ali su bile jedine koje smo mi imali. I mi smo se u tim 90. fenomenalno družili. Imali smo velike snove, velike ideje, nismo bili razmaženi. I radili smo, i zezali smo se, i iskoristili smo to vreme na, mislim, zaista na lep način. Moja prijateljica divna, a tvoja koleginica Vesna Trivelić ima jedan sladak izraz, a to je moramo da zašećerimo život. Kako si sebi šećerio život i to, i protesti, i 90. i nemaština, i čekanje u redovima, i da ne pričam. Pa neko kaže, to posle priča bude bolja. Znaš, kad se sećaš mi i kad imaš saobraćajku, pa onda posle sve bude u redu, onda pričaš drugarima, pa se svi kao smeju, ha, ha, i onda ja udarim, znaš, ono ispadne, a ja, ha, i kao onda je sve, ha, ha, ali dok traje... Malo je, nije baš zgodno, ali ako se prođe kroz to, onda je najbolji način da se na to gleda kroz humor. Je li uvek gleda život tako s te bolje strane? Da. Gledam da nečemu treba da me nauči. I kad je, ne kažem da je to jeftino plaćeno, mislim, s mojim nervima i sad, uopšte, skupe su te lekcije. Ja sam imao dosta teških trenutaka i tako dalje, pa onda, kada prođe, onda shvatiš da, ja ih pretvaram u svoje dobro, da. Kaže, Simović ima
u Čudu u Šarganu, otprilike sad neću, nek mi oprosti, neću tačno možda izgovoriti, kaže, rana se čoveku u zvezdu pretvori da mu osvetljava put kojim hodi. Tako to nekako. Ja sam to uzeo kao neko svoje sidro i sada kad sam stariji, zreliji, kada sam prošao te neke krugove, onda shvatam da je to sve, svi smo tu da bi doživjeli neko iskustvo. I ono nas sigurno možemo da ga iskoristimo dobro. Pre pola tvog života na ovom mestu učestvovala si u rađanju Exita. Namerno sam došao ovde, jer taj prostor slobode koji smo mi tada dobili i te sreće, ne znam da li mladi danas mogu da zamisle to šta je posle 90-ih i u vladavini Slobodana Miloševića, znači te 2000. godine, odnosno 2001. kad smo mi izašli na Tvrđavu i ovde mogli da radimo ono što najviše volimo, to je da imamo koncerte, žurke, muziku. Ja sam bio zadužen 2001. i 2002. da stvorim Exit teatar. Ispostavit će se da je to jedna od stvari na koje sam najponosniji i nešto što sada kada bi mi ponudilo ne bih se usudio, ali mlad čovek se usudi da radi neverovatne stvari. I to bi bila jedna od poruka, pošto želim da delim savete, a to je klinci i mladi, neka slušaju oni šta mi imamo njima da kažemo, ali neka rade hrabro i oni znaju mnogo bolje od nas. Mladost treba da je hrabra i da se usudi i da može i da greši. Oni su bolji. A mi smo tada bili baš mladi i ovde je nastaje ovo što... Ovde su bile tribine, odnosno gledalište. Tu su bile ograde, a ovde je bila scena. I Dunav se nije video iz gledališta, nego je bilo tačno smo nekako... A iza su se tamo glumci preslačili i pripremali. Dolazili su svi, Atelje 212, JDP i Zvezdara teatar i posle smo proširili na region i onda je to moralo da zastane. I Exit se toliko povećao u broju ljudi i u zahtevima da je moralo se... Nismo mogli da ugasimo sve main stage koji je tamo da bi mi dva sata u tišini igrali predstavu. A zašto je bilo lepo? Mladi ljudi, većina njih nikada nije bila u pozorištu. Klinci su bili na Exitu. I to je trebalo bude jedno mesto da se mladi u stvari zaraze dobrim pozorištem. Molili su, plakali su, tukli se da uđu i bile, nivo bezbednosti je bio doveden u pitanje. To koliko ljudi su želeli da gledaju pozorište u ovoj buci u tišini. I to je najkreativnija bila pozorišna publika koju sam ja ikad video. Jer su oni reagovali na svaki iskreno. Nisu imali ono kako se ponaša u pozorištu, nego su reagovali kako žele. Kad glumac uradi nešto ovo, čuješ 2000 mladih ljudi, onda on nešto kaže, onda se svi smeju, onda svi reaguju, onda pozdravljaju. Mislim, to je bilo toliko uzbudljivo i onda su visili da bi videli predstavu svuda, tamo na ovim zidovima, okolo, gde god su mogli da se popnu, su sedeli mladi ljudi gladni da vide pozorišni čin. I mene to, zato sam vas doveo ovde, jer na neki način mogu da se pohvalim da sam učestvovao u, eto, u toj ponudi. Večeras te čeka pozorišna predstava u Beogradu, ali ovaj kraj ne bi bio kraj priče u Novom Sadu takav da se ne vidi lepo reka u nedostatku mora. Pa idemo na onaj deo ispod Sata, onaj kosa razglednice gde idu svi turisti iz Beograda. I svega što pričaš, uvek nekako prođe priča o porodici, kroz citat, kroz priču o tati, kroz priču o mami koja sedi i čeka u SNP-u dok završiš muzičku školu. Šta je to što nosiš kao slike i kao uspomene na roditelje? Na roditelje? Prvo, imao sam vrlo neobične roditelje, od kojih sam nesvesno i svesno mnogo toga pokupio. Mislim da sam to malo razredio, u smislu da sam ja, valjda i zbog generacije koja je došla izbalansiranije od njih, da nisam tako u jednoj buri stih. I njih dvoje su bili veoma, vi kad kažete Đorđe Timarov u Novom Sadu, to svoje ove generacije stare, svima pukne osmeh. I to je čovjek koji je radio zube svim tamburašima, ciganima u Vojvodini. I onda, mislim, to je kod nas bio spektakl. Oni završe ovde na Tvrđavi tamburanje, jedva čekaju da završe, da goste rastare, onda prelaze preko, dolaze kod nas kući, već čeka stolovi, roštilji, dvorište i onda oni sviraju za svoju dušu. I Janika Balaž i svi redom, i Lepi Jovica i svi su dolazili. Prosto, Đorđe je bio jako poseban tip. Klara, moja majka, takođe na svoju stranu. Šta sam od njih naučio?
baš sam nedavno u koroni nešto pisao, radio sam neku duhovnu higijenu, ispisao sam to čime su me oni naučili. Možda to najjednostavnije može da se kaže da budem hrabar da živim. I da budem hrabar da živim baš onakav kakav jesam. I da se ne plašim velikih, nego ljudi i događaja. I da im idem u susret. I da se radujem i da živim čestito. I ljubav za ljude, za prijatelje i strast. Strast, pasija. Bez pasije je nekako, šta god ta pasija bila, možda je to pasija za čišćenje, ali stvarno je nekako ispadne bljutavo bez toga. Mora biti da se hrabrost lako uči od mame čija biografija počinje tako što je rođena u logoru, što su i roditelji ubijeni, što su i osvojili Mandići i što je tako krenula u život. Pa jeste. Kad tako tvrdo krene, ona je nekako... predodređeno je bilo da se bori i da bude nekako... ona je išla nekako gladno i hrabro u život. I ona je živela u jako velikim potezima i jako jarkim bojama. Ona je postigla za to. Ona je inače tragično stradala i to je ta, govorimo o nekim najvećim bolovima u životu, to je što sam tragično izgubio majku, za tu tragediju su svi znali, ali to je nekako ja to na svoj način nosim. I to jeste ona rana koja ti se pretvori u zvezdu, pa ti sija da zna kako da ideš. Ali ni sam kvantitet nije toliko koliko smo mi godina proveli zajedno, nego koliko je toga u meni od nje ostalo. Mislim da je to važnije u roditeljstvu nego biti svaki dan tu i iskuvati supicu. Neko možda jeste za to, a ja sam imao drugu vrstu podele kod roditelja. Ja sam s njima doživljavao stvarno Disneyland. To kako su se oni družili, koga su poznavali, čime su se bavili, gde su me vodili, koga sam imao prilike, kakve razgovore sam imao prilike da slušam. Mislim, moja majka je bila okružena jako raznovrsnim svetom, od akademika do nekih najjednostavnijih ljudi koji su bili vrhunski genijalci, bez obzira što nisu imali svoje titule, ali ona je jako volela ljude, autentične ljude. I oni su oboje, i Đorđe i Klara, su bili vrlo, vrlo autentični. Oni su zajedno bili neko baš eksplozivno punjenje. Zato to nije dugo ni potrajalo, ali su se obožavali do kraja, poštovali, bili fantastični drugari, što i ja održavam, i to sam naučio od njih, što održavam sa Natašom, mojom bivšom dragom, ili tako, s kojom imam Lazara i dete. Mi smo u fantastičnim odnosima, volimo se i to je veza za ceo život. To je prosto neko s kim imaš dete. To ti je jedina veza dok te smrt ne rastavi. A zašto je ljudima i medijima to toliko neobično, da su to glavne pitanja, kako je moguće da se dva bivša partnera koje imaju dete zajedno potrude da to naprave rođendan najlepšem na svetu? A ja imam kontra pitanje, a da li je moguće da neko može drugačije da razmišlja? Meni je čudno što se ljudi toliko tome čude. Jer... neko je pravilo, a to ne može da opstane. To nije tačno. Samo se skloniš sujetu, ego, shvatiš da ti nju ili njega voliš, da imate najdragoceniji poklon na svetu, imate najvažniju stvar kojom se bavite i možda sam ja tako imao sreće s tim deljenjem, ali to smo nas dvoje zajedno napravili takođe. Meni je čudno što to ljudi ne umeju. Doći će i faza kad će to ljudi stvarno moći. A jako im je drago kad to vide našim primjerom, kad to vide. A nekako ne umeju da postignu. Vrlo, vrlo čudno. Ovo sve o čemu smo danas pričali ovde u Novom Sadu je zapravo jedan život koji izgleda kao roller coaster. Kad tebe čovek poglede, mislio bi njemu u životu samo med i mleko. Ako da. Ne postoji taj čovek. U dva navrata si u našem razgovoru rekao bilo je teških situacija. Izgubio si mamu kad si imao 25 godina. Jeste. Sve novine su pisale da je ubijena u svom stanu. Kako mlad čovek sa 25 godina izađe iz toga da ima tu vrstu optimističke slike u životu? Pa dobro, ti i ja se srećemo kad ja mnogo godina posle toga, jel? Ako me pitaš za... Da, to je jedna stvar koja se ili preživi ili ne preživi.
ja mogu da kažem da sam bio mrtav čovek par godina posle toga, ali sam pronalazio neku snagu. Znao sam da tajna neka formula ili obrazac, kako to je baš lična stvar, ali znao sam da mi ne bi dopustila da potpadnem pod to, pod uticaj da me vir povuče na dole i da bi malte ne zahtevala da se ja iz toga izdignem i da stvorim svoju snagu i da to ne može tako. Znam da bi mi rekla, ej, mali, dosta teš iz jade, to su bile njene, sad, ko što ona rešavala probleme, onako kao, uzme kilo kafe, kilo cigareta, jednu noć ne spava i kaže, sutra ga je rešila. Drugo, da, težak, jako je bio težak taj period, dug period. Spasio sam se uz porodicu svoju, uz mog brata, koji mi neizmerno znači u životu. Moj rođeni brat Dragan, mi smo vezani baš bratski, ali suštinski bratski. Evo, na putu do Novog Sada ja sam s njim razgovarao da se čujemo gde ja to idem. Mislim, vrlo smo na specifičan način i lep način vezani. On mi je bio najveća podrška, moja familija, moji prijatelji. Ja sam spavao, nisam imao da spavam, ja sam spavao po tuđim kućama, ja nisam imao više gde. Nisam mogu u taj stan i onda sam imao ključeve od jednog 3-4 stana, moja tetka me isto primila i tako u to vreme sam i snimao. Ti si živeo u stvari sa mamom u tom stanu? Pa da, ja sam bio klinac, ja sam da, kad sam dolazio. Imao sam ključe, moji prijatelji su me prihvatili, Milica Zarić, moja tetka, mogao sam spavam gde sam teo, živao sam u gepeku, bio sam, ono, imao sam u gepeku stvari i onda ko magarac u ratu, ko me nađe, njegov sam, ja sam onda tako bio i sad je opet to kao priča koja je tako zabavna, roller coaster, ali na kraju kad prođeš, ja sam tad prešao u muškarce, iz momaka u muškarce. Jer sam morao preko noći da odrastem momentalno i da ja budem odgovoran za sve u svom životu. To je definitivno stvorilo moju snagu i definitivno je... I onda posle toga, pogotovo sada kada sam u nekim tako poljima interesovanja raznih, ja znam da su ti susreti zaista samo... Mislim, to su... Tu su oni svi. Tu su oni svi. Na neki čudan način dobiješ ono, znak. Moj sin je trebao da se rodi, čekao da se rodi na rođendan moje majke, pa su ga izvukli na carski rez, sad ti 20 ranije. On je čekao da se rodi, pa je rođendan ranije. I onako, mislim, ko veruje, ko ne veruje. Ali sve to tu sa nama i u nama i treba, mislim... Nije lagano. Nije lagano, ali to je život. Bez te rane nema čoveka. Mahnemo Novom Sadu i pravac Beograd pozorište. To je sredina koja te u stvari odredi. To je akumulacija iz koje crpim sve ostalo. Korona vas je omela, Kerovi nisu igrani skoro pola godine. Jeste. Pa da. Pa ja mislim, poslednju predstavu koju smo odigrali je bila Kerovi u martu, je li tako? 7. marta u Cirihu. I onda ovde postajemo. Jedno smo se izvukli, tad je već počinjalo, tamo smo već imali publiku sa maskama, mi smo došli odavde da još to nije bilo, pa smo bili malo... Da, da. Ali smo, ovo nam nije prva koronarna predstava i ona nam je bila. Od onda, znaš da smo pričali od 16. septembra 86. mi se nije desilo da... Pola godine nemam predstavu, ja ne znam šta je to. Mislim, kad sam došao, bio sam mnogo srećan. I to u ovom periodu, od marta? Ne, da nema predstave. Ne ono kao leto, da nema. I došao sam u foje, bilo mi je sve jako, mi se cakli pakli, sve mi je onako prelepo, sve mi je novo, kao da progledavam. Ali zanimljivo je, kad sam sad pakovao kostim, sve kao da smo juče igrali. Nemam nikakav, kao da je prekjuče bilo i samo nastavljam. Disk, staviš disk i on, valjda će da svira, kubio će da svira. Smo odigrali brdo predstava i zato što volimo da igramo ovu predstavu. Više nego drugi. Volimo sve. Pa da, ovo je... Jel, ova predstava posebno emotivna je zbog toga što si ti, Srđane, zapravo ovde zamenio kolegu? Pa da. Da, malte ne... Da. To je, ja sam samo došao da čuvam njegove Kerove, Marinka Mačgalja, da znaju ljudi o kome pričamo, našeg drugara i naše kolege, i ja sam mu... samo učinio da dođem da mu pričuvam Kerove dok njemu bude bolje. Nisam ja došao tu da se zadržavam u predstavi. A onda je život imao neke druge
očigledno presude i ja sam ostao u kerovima i svaki put kad igram ja predstava je uvek da ga ja pozovem sa sobom da se zezamo. I ti si bio zapravo predlog koji je dao Marinko tebi Kubura. Marinko je odigrao 3-4 mislim da smo odigrali. On je već dok smo bili u probama već tu nešto nije bilo, ali nismo znali šta je. I onda dok je on još bio taj period lažni kad se kao vraćala snaga i sve, mi smo već počeli pričamo daj Mare, ajde, ovo kad ćemo, šta ćemo, on kaže ne mogu još sad, moram ja da, da. I ja kažem koga, on kaže ti ima Srki, brate, Srki to će da povede. Posle mi je slao poruku za kerove, to čuvam, to je stalno sa mnom, kaže, kaže a Srle, kerove ćeš da omunjiš, bre. Zbog munja. Je, zbog... što jedan pas se zove munja. Kubura, super je što si stigao na vreme pravo sa snimanje. Hvala i vama. I sad to neko gerilsko preslačenje. Idemo. I ostao si dužan priču o prelasku u Beograd. Aha. Taj ajdemo. Beograd. Ajdemo, ali u drugom... U drugom ambijentu i u drugoj garderobi. Počet ću da govorim sad kad se presvučem malo dublje, jer ja kad uđem u kostim, to je jako važno. Stižem. Samo malo strpljenja, sad ću ja... Kubice, kad ćemo koreo i to? Ništa, kad se presvučem, poslušaj. Ja sam ti prebacio tamo one tvoje sve pačku i te stvari. Ovo je moje, tako? Ne. Ovo je moje? Da. Ovo nije uobičajeni dan da glumac bude u Novom Sadu pa dođe u Beograd pa igra, tako, izvini na tom maltretmanu danas, ali sve vreme puta razmišljam kako neko ostavi grad koji toliko voli kao što ti voliš Novi Sad i dođe u Beograd. Poziv. Aha. Jedan poziv menja sve. Mene Novi Sad... Obradovat će se cani. Naravno. Mene Novi Sad, ja sam rođen i Beograđanin, ja sam stalno živao na tom potezu Novi Sad, Beograd. Najviše sam vremena proveo na autoputu, to je u Inđiji, i ovaj dom moje tetka Vere, koji je bio moje gnezdo, moje utočište, ona je bila moja anđeo na zemlji. I zbog toga se vjerojatno i bavim glumom, jer takav cirkus u tom dvorištu i panorama likova koje su tamo cirkulisala, to je neverovatno. Da sam pisac, bolje bi prošao, sam umeo sve to da pohvatam i napišem, verovatno bi bili neki bestseller, to je neverovatno. I ona je bila neki moj balans i neko zdravlje, moja tetka Vera. I ja sam iz tog doma došao u Beograd tako što ja sam u SNP-u igrao već preko 20 predstava mesečno i mislim da je to bio neki prirodni sled. Desila se srećna okolnost. Desila se okolnost da je Dejan Mijač dolazio u Novi Sad da radi Meru za meru, Šekspira, sa Vojom Bravićem u glavnoj ulozi. Oni su mene videli u diplomskoj predstavi, uzeli me za jednu ulogu. Na premijeru je došao i Jovan Ćirilov i došao sam u JDP sa velikom radošću i velikim entuzijazmom i tu sam i dalje. Danas smo pominjali, čini mi se, dve najčešće reči koje se provlače kao light motiv kroz ovu emisiju. To su sreća i mera. I kad njima dodaš još to da živiš kao sav normalan svet, mogu samo da ti poželim da tako i ostane. Baš divni komplimenti, Tanja. To je moj najveći uspeh je što sam, i to je ta srećna okolnost, što sam od starta radio sa najboljima u svom poslu. I što sam njima bio okružen. I to je stvaralo moj ukus, to je stvaralo ono ka čemu idem. I to je isto. I svakog trenutka sam duboko svestan tog da sam počašćen. I tog dara koji čovek dobije, jer dar je nešto što mu je darovano. To nije njegova... Ljudi često, taj ego ti to radi, to da ja vidi kako sam ja ovo obavio, kao... Pa, prvo, dar ti je, sama reč kaže, darovan. To nije nešto... što si ti, ne znam, osvojio, ti gledaj da mu ne smetaš, ti treba da mu budeš na usluzi, jer inače činiš greh. A ja sam duboko svestan svih tih poklona i onda sam duboko zahvalan, a to ti onda stvarno omogućava da ozbiljno uživaš u tome što radiš. I mislim da je to to. Ovi priči nedostaje samo aplauz, ali bit će i to. Gledat ćemo kerove i posle toga ćemo vidjeti kako publika reaguje. Hvala na ovom razgovoru. Hvala tebi što si me pozvala u odabrano, vrlo odabrano društvo. Di bi bili svi ti ovci da nije nas ovčara? Pa to bi bilo digod, svukuda, pa to bi bio haos, nered. Zato, živeli ovčari, spremni na sve, čak i da smrde kao tvorovi,
za svoga gazdu, za svoj narod i otačbinu. Ravno, nigde brda, sve je ravno, ravno mi je sve. Jer u tvome srcu već odan drugi stan je. Ej, kad bi znala ti, kad bi samo znala ti, al basirava, koliko trebaš mi ravno